Da. Za koga? Pa su odbili. Ko je tražio smrtnu kaznu? Predsjednik Vučić. Predložio. Ali on je odbio. A on je odbio. Da se vrati smrtna kazna. Da. Pa je rekao da bi bili jedini. Ajmo na ozbiljno. Evo, ona je odbila. Koje je vaše mišljenje? To je on rekao, ne? Koje je vaše mišljenje o smrtnoj kazni? Šta? Koje je vaše mišljenje o smrtnoj kazni? Ne obučit ću premijer. Protiv, protiv. Protiv, ubija se u ratu i ljudi se vrlo brzo, nažalost, one životinski na to aklimatiziraju nekakvim primarnim instinktima koji su ne da čuče u nama, nego su u visokom startu, u svakog od nas. I zato ih ne treba ih ohrabrivati smrtnom kaznom. To je najgora stvar. Time se ništa ne postiže. Po tome Amerika nije demokratska država. Sorry, nije. Oni ubijaju ljudi. Čak ni Rusija to nema. Nema smrtnu kaznu. Nema. Imaju suspendiranu smrtnu kaznu, dakle jedino Amerika nema. Tako da oni koji to, dakle vidiš trun u tuđem oku, a ne vidiš kninski balvan u svom. Smrtna kazna je katastrofa. Trebali se popodne u ovom. Doživotni zatvor je drugo.